Ćao ljudi, dobrodošli u sedmu epizodu gameplaya Spiritfarer. Pre nego što počnem, želeo bih samo se zahvalim svima vama koji ste pisali prethodnih dana, komentarisali igru, lajkovali videe itd. To baš dosta znači. Danas ćemo malo da iskuliramo, kao i uvijek u ovoj igri u suštini, i da istražujemo. Stoji nekoliko mesta na mapi na kojima nikada ranije nismo bili, pa ćemo da probamo da ih obiđemo. A ako usput prikupimo dovoljno resursa da upgradeujemo neku građevinu ili da izgradimo kuću za zmiju ili tako nešto, naravno ćemo to uraditi. Pa možemo početi. I evo nas. Hajde da odradimo prvo osnovne stvari. Zalijemo biljke ako ima nešto da se zalije. Zasadimo biljke. Ako se sjećate, u prošloj epizodi pričao sam o tome da mi nije jasno zašto se slomih sadeći i brinući o biljkama, međutim krenuli su dosta da mi traže resurse spiriti, tako da mi je sad jasno zašto moramo konstantno da budemo pažljivi s tim. Dakle, oni su sve češće i češće gladni. To je kao fora. Ajde vidimo da ćemo plovimo. Recimo, ono što je meni palo na pamet je da obiđemo neko od novih ostrva. A imamo i ovaj znak pitanja koji nam se dosta davno pojavio na mapi. Mislim da ćemo da idemo tamo. Verovatno je malo duži put, ali što da ne. A zna se šta radimo kada plovimo i kada nemamo druga posla. Vidite, ovo je naša stara kuća. Tu smo bili nedavno. Da, kada nemamo druga posla u ovoj igri, bukvalno lovimo ribu. Ili stare fancy vaze. Inače, ne znam da li možete da zamislite koji je meni chill da igram ovu igru. Obično snimam ove gameplaye ujutru, onako rano. Ustanem i odigram pola sata ili tako nešto Spirit Ferrera i onda pičim dalje, idem na posao, radim druge stvari, ali ta jutarnje gameovanje ne funkcioniše za sve igre, ali mislim da ćete skapirati zašto. Ako vam kažem da za ovu igru funkcioniše, mislim da ćete skapirati da je baš onako stresno. Skapirat ćete da je baš jutarnja igra i da baš može da se igra ujutru. Kreće kiša. To znači da će uskoro možda krenuti da grmi. To znači da bismo mogli da skupljamo gromove ukoliko se ukaže prilika. Ribolov je ranije bio mnogo jednostavniji. Imali smo lošiji štap i pecali smo samo najgore ribe, ali nije bilo cele ove fore sa preopterećenjem strune. I onda ste mogli samo da izvučete ribu, nije bilo bitno. Onda se meni dosta često dešava da mi struna pukne pred samo izvlačenje, to je onako baš frustrirajuće. Dakle, samo što nisam, evo kao sad, i onda mi pukne. Ne znam zašto, to je vjerojatno nešto do mene. Zato sam neki nestrpljiv pecaroš, što znači u suštini loš pecaroš. Let's go bre, ajde. Malo. Black Tiger Shrimp. Ok, ovo nikada ranije nismo upecali. Ovo ćemo da stavimo da se peče u kuhinju. Pogledajte gdje je kuhinja, koliki nam je splav, moramo baš daleko da idemo da bismo stavili shrimp. Evo ga. Black Tiger Shrimp. To je to. Stigli smo. Urenu Fields Discovered. Mislim da ćemo ovdje početi da prikupljamo neki novi resurs. Mislim da je to fora. Ono što je zanimljivo u ovoj igri je što do sada nisam otkrio da li postoje bilo kakva ograničenja u skladištu. Dakle, da li možemo samo beskonačno da punimo skladište ili ipak postoji neka vrsta storage-a. Vidjet ćemo. Sad mi ne deluje da je to problem.
Uvijek me je nerviralo u ovakvim igrama, ne znam, u sandbox igrama, što moram da menadžujem storage. Dobar dan. Da li ste ovdje došli zbog svjetski poznate furugave Ture? Ma da, u suštini da. Sada će Tura početi. Traje oko 5 minuta i pokriva istoriju i floru ovog ostrova. Užasno, to sam već više puta rekao, ovi likovi koje srećete i dijalozi koje imate s njima su nevjerojatno duhovito napisani, a to baš dosta znači u ovakvoj igri. Ne brinite, nema gift shopa nakon Ture. Yes, idemo. Iskreno, moram da budem iskren, zaboravio sam kako smo došli ovdje. Ko nam je rekao da dođemo i zašto, ali sad smo tu, tako da nije više ni bitno. Aha, ne posjećuje puno ljudi ovo ostrvo. Glavna atrakcija su pirinčana polja i šuma. Ok, idemo, to zvuči dobro. Aha, don't get too close, ok. Pogledaj kako prelepo izgleda. Ok, ovdje se proizvodi puno pirinča. Radnici rade ceo dan da nahrane svoje porodice. Ja se ponekad igram u njima kada nisam na poslu. Idemo dalje. A on bi želio da ga pratimo, ali ne baš preblizu. That's fine. Nemoguće, ne možemo ništa od resursa da maznemo. Da, da, itekako možemo. Ne znam da li je ovo dozvoljeno, ali baš nam treba drvo, tako da... Sorry guys. Oak. Oak nam treba. To je resurs koji nam je falio. Možete osjetiti vlažnost vazduha. Aha, on želi da nastavimo dalje. Mi ćemo svakako da isječemo svako drvo za koje nam se ukaže prilika. Znam da to zvuči onako loše, ali to je realnost ove igre. Jep, još ovka. Ha, pečurke. Nice. Ovo drvo sreće, fortune tree, ne znam kako bi se to prevelo, je glavni dio celog ostrva. Niko nije siguran kada je prvi put zasađeno i ljudi dolaze ovdje i ostavljaju male poruke. Bilo šta što im pomaže s njihovim životima. U redu. Ovo zaključuje našu turu. Ako želite da ostavite bakšiš, što je... To je u redu. A znate šta? Ipak nas je on proveo kroz ovo ostrovo. Ja mislim da ćemo da mu ostavimo bakšiš. Nekako mi je džukački da mu ne ostavim bakšiš. Ostavit ćemo bakšiš. Aha. Zadovoljan je i stavit će nas na newsletter listu. Cool. Ajde vidimo šta još možemo da uradimo ovdje. Mislim... Pričao je dosta o ovom drvetu, ali tu ne možemo ništa. Okej, ovca nam se javlja. No, čekaj, stanj. Jagoda. Jagodu do sad nismo imali. Naravno, žaba je tu, njemu se sviđaju jagode. Dobit ćeš jagodu. Šakala jedan. On je inače najveća izjelica koju imamo na brodu. A ovdje ima nečega. Wow, što smo našli? Citrin, to nismo do sada našli, čini mi se. Ot, kako bismo se popeli na ovo?
Pogledajte ovo, postoji ceo deo ostrava gdje ne možemo da odemo. Eto, to je baš tužno. Ništa, idemo mi nazad. Ovdje smo odradili svoj posao. Ali mačka koja nas prati svuda u stopu, to je toliko dobro. Volio bih da smo našli malo više ovka. Baš nam treba. Ali šta ćete, to je što je. Čini mi se da smo 16 ovka uspjeli da... Šta je ovk? To je hrast kod nas, da. Bye bye. Naravno, reći ćemo svim mojim prijateljima koji su mačka, žaba, zmija i jelen. Svi će čuti za turu. Hajde da vidimo koliko nam treba da gradimo, ali mi nećemo ni moći više da gradimo. Pogledajte, mi smo prilično smo napunili brod. Mislim da nas čeka jedno sljedeće proširenje broda. Aha, foundry bismo mogli da napravimo. Naravno, to pod uslovom da imamo dovoljno uglja. Jep. Međutim, šta nam je još ovdje ostalo? Zmijina kuća nije nikada napravljena. Zmijina treba 12 dasaka ovka. I to bismo teorijski mogli da napravimo, ali ja mislim da nećemo moći zato što nam je brod premali. Prosto. Ajde vidimo da li nam se završila hrana u kuhinji. A onda ćemo da vidimo koliko bi nas koštalo da povećamo brod. Wow, ova hrana izgleda kao nešto što bi Gwen, jelenica, obožavala. Fine dining, da, ovo je ona. Naravno. Zadovoljne. Da, počeo sam već da ih kontam, znam otprilike šta vole. Dobro, e sada. Šta sve treba unaprijediti? Treba unaprijediti loom, to je ova kuća gdje pravimo platno. Treba unaprijediti kuhinju. I treba izgraditi kuću za zmiju. To su osnovne stvari. Što se tiče našeg broda, fali nam malo dasaka i fali nam linen thread, što mislim da imamo dovoljno linena, da napravimo mailbox, to jest poštansko sanduče. Što se tiče većeg broda, fali nam dosta para. I što se tiče upgrade-a ovog blueprint table-a gdje gradimo stvari. Mailbox je nešto što smo dosta rano u igri dobili kao zadatak da uradimo i nikad to nismo uradili. Ajde mi da vidimo da li možemo to da završimo. Znači, treba nam linena, kojeg mislim da imamo. Kojeg nisam siguran da imamo. Linen. Ne znam gdje nam stoji linen. Ne mogu da verujem da ga nemamo. Aha, raste nam trenutno jedan. Ćemo da vidimo da li imamo linena. Nope, nemamo, tek treba da uberemo. A, međutim, mogli bismo da isečemo daske. To je skroz profi. Dakle, imamo dva maple-a, koja ćemo da isečemo svakako. I 16 oak logova. Ome sam vam pričao prošli put, jedna od najtežih stvari u igrici je da isečete pravilno ovu stvar. Mislim, najtežih, nije toliko teško, ali opet... Ali opet mora da se vežba, zato ćemo sad da vežbamo. Čudno zato što je osjetljivost ove mašine, ono, postoji neki lag. Nije ono kao vi čim pritisnete dugme da ona ode, uff. Ovo nije bilo loše. I
I ovo je bilo okej. Kada baš dobro isečete, dobijete 3 daske, što u stvari pravi veliku razliku. Ovo je bilo skoro odlično. 4 daske, wow. Moram baš da se potrudim. Ovo je bilo baš dobro. What? Kapiram da je vama kad gledate ovo u fazonu ste daj seci tu dasku. Ali stvarno nije toliko lako. Još samo 5. Ovde sam ušao baš u zen, baš je bilo kao fiu fiu fiu. I ovo je bilo dobro, sem na samom kraju. Nice. Wow. Ovo se nije desilo, pravit ćemo se da se ovo nije desilo. Sad vidim koliko sad imamo, znači... Wow, imamo 41 dasku. To je baš cool. I imamo ovaj citrine koji smo dobili. Koji je dokaz da lepo ne mora da bude skupo. Poučno. Stavit ćemo u kuhinju da se sprema još nešto. Recimo... Pečurka. Šta mislite? Mislim da nam je šargarepa spremna za... za vađenje. Jep. Okej. Uskoro će nam nestati semena, što znači da ćemo morati do ostrava da kupimo novo. Okej, 3 linena. Mislim da je stvarno vreme da odemo na ostravo i da kupimo linen... seme linena, jer će nam trebati za gradnju. Okej. Hajde da pravimo šta god ovo bilo. Tri. Ha, to je to. Napravili smo sve. Okej, idemo ponovo. Sada imamo dovoljno za mailbox. Možda bi trebalo to da uradimo. Iskreno, toliko smo rano dobili taj task. Ne mogu da vjerujem da ga tek sada radimo. Da. I jako nam malo fali da unapredimo blueprint, ali idemo mi prvo mailbox. Verovatno nije previše bitno, ali smara me da mi tako stoji task s početka igre. Aha, gotova nam je hrana. Inače, uvijek se iznenadim koliko lepo izgleda hrana. Recimo ovako sad, recimo, bacili smo samo jednu pečurku. Sad ćete vidjeti kako izgleda tanjer. Vidite, baš nekako cool. Mislim, bare meni. Ja kad spremam hranu kod kuće ne izgleda toliko dobro. Okej, pošto ne možemo da plovimo noću, to je kao neka forica. Idemo na spavanje. Baš smo napunili brod, uskoro ćemo morati da ga povećamo. Definitivno. Alright. Ako se sjećate, lik koji nam daje upgrade je ona Aikula Albert. Tako da idemo kod njega. Okej, otključali smo ceo novi deo ostrava, to je strava. To jest ne ostrava, već okeana. Idemo mi kod Alberta. Kod našeg brata. I probudit ćemo spirite. Dobro jutro, gospođo. Sad kapiram da je trebalo kupim više linena, pošto ga koristimo kao resurs.
mislim da sam pogrešio u tom smislu. Ono što mi nije jasno je, ok, mi smo osnovu broda iskoristili, ali da li možemo da gradimo u visinu dodatno? Jer ako bismo mogli da gradimo u visinu, to bi bilo baš cool, ali nisam siguran da to može. Školjke koje se lepe za brod. Besplatna hrana, ako mene pitate. Jep. Ok, nastavljamo putovanje. A putovanje znači samo jednu stvar. Wow. Putovanje znači samo jednu stvar, a to je ribolov. Imam neki predosećaj da će ovo poštansko sanduče, jegulja, opet neka nova stvar, da će ovo poštansko sanduče da bude onako dosta random, da nam neće ništa mnogo dati. Ali ajde da uradimo to. Ponekad ova igrica ume da iznenadi, pa uradite nešto jako banalno, a zauzvrat dobijete nešto jako cool. Mislim da bih najbolje opisao ovu igricu ako bih vam rekao da i dalje uspeva, evo ja sam sada, ovo je tipa četvrti sat gameplaya i dalje uspeva da me iznenadi. I dalje postoje delovi koje nisam očekivao, koji su mi jako cool. Posle toliko vremena. Mada, verujem da kad gledate sa strane, deluje kao da je baš repetitivna mehanika. Znači kao ploviš, zabaciš štap, zaliješ biljke, nahraniš spirite, da, sve to jeste. Ali iskreno, toliko me vuče da saznam šta će se desiti sa njima, kako se njihova priča završava. Baš mi je to onako... Okej. Okay. Resursi. Svi znamo što znači ovaj zvuk. Znači da smo naišli na smeće u moru. I da ćemo da ga pokrademo, naravno. Idemo. Wow, ček. Hold on. Ovo je baš dobro. Dobili smo i linen seed, video sam. Malo ćemo da ronimo. Copper ore, ruda. Dobro je što pronalazimo ove rude jer ćemo veoma uskoro moći da ih topimo. Jer je jedna od sljedećih mašina koju pravimo, to jest kuća, upravo za topljenje ruda. Tako da... To je dosta dobar razvoj situacije. Vidite kako nam je prazna bašta, nemamo ništa da zasadimo. E, imamo jednu šargrepu, da, sad smo dobili. Da, to je ovo što smo upravo dobili. Šargrepa i dole možemo da zasadimo linen koji smo upravo dobili. Koji nam baš treba. Zašto ne traži vodu? Obično traže odmah vodu. Okej, okay, što god. Kako je zmija? Zmija je gladna. Daćemo joj jagode. Pogledajte kako jede sa viljuškom, molim vas. Pogledajte vi nju. Ona onako nije baš mnogo zadovoljna, iskreno. Kako je on? Ne, napredit ćemo kuhinju, sve okej. On je okejš. I guess. Možemo mu damo neku hranu, uvek voli hranu da jede, tako da nekako mi je žao da njega ne nahranimo. Daćemo mu ovu ribu. Da, zadovoljan je. On je kanta za smeće, jede bukvalno bilo šta. Cool. Inače, primetio sam da ih ne grlim pretjerano često, ali ne znam, malo mi je weird to grljenje. Nekako, ne znam kako to da objasnim. Nije baš nešto što mogu tek tako da uradim. Bolje da ne gledamo što dalje možemo da izgradimo, zato što ćemo svakako sada
potrošiti dosta resursa na poštansko sanduče, verovali ili ne, tako da bojim se da neko vreme nećemo moći ništa. A ovo je Atulova soba. Pa dobro mu izgleda soba, iskreno. Od svih ponuđenih soba najviše liči na moju. Evo ga, stižemo u luku. Da mi odmah zasadimo linen. Okej, okay, stigli smo. Dakle, task number one. Poštansko sanduče. Nakon 4 sata igranja, nabavit ćemo poštansko sanduče za brod. Ajde malo popričamo s njim. Aha, sviđa mu se naša bašta. O ne, ispričat će nam vic. On je inače poznat po tome što priča loše viceve. Ne, neću ovo prevoditi. Nećemo ovo prevoditi, nema point. Okej. Okay. Upgrade. Blueprint bismo tehnički mogli da upgradeujemo. Imamo dovoljno ovaj resursa, čak bismo mogli ovaj jedan linen koji nam fali da unapredimo. Veličinu broda ne možemo trenutno, nemamo novca, ali poštansko sanduče, apsolutno da. A vidite šta je u tim daljim razvojima, znači poštansko sanduče, pa onda za lomljenje leda ovaj deo, baš ima dosta stvari. Ajmo mi poštansko sanduče. Dobro. To je to, I guess. Samo da vidimo kako se to sad vidi na brodu. Evo ga! Nice. Ljudi, ovo je savršeno. Pismo od Alberta. Dobro. Gde nam stoji to pismo? Ha. Možda ovdje? Ne? Evo ga. Pismo od Alberta na vrhu pisma, to jest na prednjoj strani, piše za Stelu. Stela, pobrini se da mijenjaš svoju adresu stalno. Uskoro će ti dolaziti više pisama. Ne zaboravi da odgovaraš. Pen pals are the best pals. Ne sjećam se kako se prevodi kod nas pen pal. Mislim da se ne prevodi, to je kao prijatelj s kojim se dopisuješ. Svi to znaju, Albert, tvoj lokalni brodograditelj. Cool. Cool, stvarno cool. Ok ljudi, mislim da je ovo i više nego dovoljno za ovu epizodu. Hvala vam puno što ste gledali video. Ako vam se dopala ova epizoda, ostavite like ili komentar. Ako imate neku ideju šta bismo mogli sljedeće da unapređujemo, šta bismo mogli sljedeće da radimo, šta bi vama bilo zanimljivo da vidite u nastavku igre, obavezno pišite. Meni je totalno chill da ono zajedno smislimo u kom pravcu ćemo dalje da idemo pa da to radimo. Tako da, hvala vam još jednom što ste gledali i vidimo se uskoro.